kako vama izgledaju dometi radničkih protesta koji su krenuli prošle godine, kako vam izgleda mogućnost da radnici u Srbiji ostvare svoja prava i šta može da se očekuje u budućnosti? Mi smo vidjeli jedan dokumentarni film ili dva u jednome i rekao bih da Ivan Zlatić kao autor i ostali autori i učesnici imaju izuzetno težak posao, jer tranzicija u svim zemljama realnog socijalizma je veoma složen, dramatičan proces sa neizvesnim ishodima. I to ne samo sa ishodima u tim zemljama, nego i globalno u svetu. Mi imamo tu nesreću u našoj zemlji, što su isti ti problemi ovde daleko složeniji i, rekao bih, mutniji. Mutniji u glavama ljudi, u komunikacijama među ljudima, u shvatanjima o čemu je reč, u stavovima o tome šta misle i šta žele i šta hoće da postignu. Tako da ovaj snimljeni materijal je za mene dragocen početak analize takvih snimljenih dokumentarnih materijala, koliko ja znam u našoj zemlji ima jako malo, gotovo da ih nema. Dragoceno je i važno da se to konačno pojavilo. Iz ovog filma meni je bilo dosta mučno da ponovo doživljavam to što ste vi sve doživljavali. Ja sam to doživljavao pre 4 godine. Čast mi je, stvarno mi je čast da sedim sa ovim ljudima ovde i znam koji su oni teret preuzeli na sebe onog dana kad su vas poveli u tu borbu. Znajući da iza svih vas ima po 2, 3, hvala Bogu 4 možda članova porodice koji su živjeli od vaših plata do tadašnjih, a da vas povedu u borbu gde je prva stanica ulica, jer te gazde odmah isteruju na ulicu, sve takve radnike uvode vas u situaciju da se nema čega živjeti, kao što ste i sami govorili. Znači, to iskustvo mi je jako dobro poznato. Tu je napravljen jedan sad politički dil, da vam tako kažem, između naše predsjednice opštine i stranke G17, tog zla u Srbiji današnjeg. Ja sam smatrao i nadao sam se da će bar veliki deo naših radnika ili naših žena, većinom su žene, oko 70%, da se vrate, znači polako, da se vraćaju u firmu, zato što je to izuzetno obučena radna snaga. Od toga nema ništa. Eto, to je ona istina koja sad trenutno tamo, drago mi je, ja i sad kažem, što smo se izborili da ta firma ne zaraste u korov. Znači imamo tamo već slike kakve su firme po Rači, šta se tamo radi, kako su kupljene i uopšte ne rade. Znači lepo je ovako vidjeti da to već radi, ali ne na jedan način na koji ja smatram, i ovo je jedna istina, 100% istina, ne na ovaj način na koji sada se tamo radi i da se vrše znači, politička zapošljavanja. I vrlo je važno da postoje ovakvi filmovi, vrlo je važno da postoje ljudi kao što Ivan i njegovi drugari što se već godinama bore i za nas, i film o Jugo Remediji, i film o Šinovozu i Beku, i tako je da ipak postoji trag jedan, da nije bilo uzaludno sve ovo, da neke generacije možda koje dođu za nas to vide. A opet mi, ja po meni, mislim, mi morali bi da se borimo. Nema toliko godina ili ovoliko godina. Moramo se boriti da omogućimo našoj deci koja se sad školuju ili su završili škole, da imaju šansu oni da žive od svog rada pošteno, a ne na način kako mi doživljamo od naše države da nam čini ovo u ovoj tranziciji. Hvala vam. Međutim, onda se tu pojavlja ova druga situacija
koja je bila, znači, koja je sada u Zastava Elektro i u Trudbeniku, to je jedna koncepcija kapitalističkog rešavanja stvari, koncepcija koja se može uporediti sa neutronskom bombom, koja ostavlja samo nekretnine, a sve ljude eliminiše. Znači, verovatno da tu postoji nešto, možda neka namera slična kao što postoji u Zastava Elektru i Trudbeniku, slična situacija i slične namere postoje i kada je u pitanju Srbolek i možda i kada je u pitanju Vršački vinograd, i zato je ovaj skup i dobar da se to malo razmene, da se čuju problemi sa kojima se firme suočavaju. Znači, tu postoji ta mogućnost da država planira da eliminiše te radnike, da eliminiše te male akcionare na taj način što će firmu dovesti u stečaj ili tako što će akcionarima odnosno radnicima ponuditi otpremnine, a kroz stečaj naravno eliminisati i male akcionare, jer stupanjem firme u stečaj znači sve ulazi u jednu stečajnu masu. Da se zadržimo na Vršačkim vinogradima, prosto biće prilike za vaše. Radnici Vršačkih vinograda su prošlog leta u jednom trenutku se povezali sa radnicima Ikarbusa u zajednički protest. Imali smo u Beogradu protest ispred centralnog zatvora, ako se ne. Koliko je u vašem konkretnom iskustvu, koliko ste imali utisak da je to pomoglo, da je to doprinelo nekom razvoju situacije, što u Ikarbusu, što u Vršačkom vinogradu, što u Vršačkim vinogradima, činjenica da ste se povezali i da ste zajedno delovali kao pritisak na vlast? Da, dobro, u svakom slučaju to pomoglo, taj zajednički nastup, pošto je to s jedne strane bilo i novo iskustvo za vinograde, a s druge strane i verujem da su i kolege tamo u Ikarbusu saznali neke stvari iz našeg iskustva. Pa, razumeo sam pitanje i prvo što ću reći, ono što smo čuli danas više puta u ovom filmu, a to je da Srbija, tako kakva jeste, to je bila nekoliko puta spomenuta rečenica, nažalost nas je sve ovde i okupila, i ta vera u to da treba da menjamo institucije, da one rade svoj posao, je ono što je u Zrenjaninu kulminiralo kada je Jugoremedija uspela da, nažalost, jedina vrati svoje radnike. Kad kažem Jugoremedija, tu mislim na ljude koji su se borili za svoje akcije i za svoje pravo na rad, vrati radnike na svoje radno mesto. Time se, i ono što je najveći kvalitet u stvari u celoj toj priči, po meni i po nama koji smo u Jugoremediji, je da nismo završili naš posao tog trenutka, nismo se okrenuli sebi, time da sada podelimo sve one plate i sve one pare koje su nam falile 3-4 godine koliko smo bili na ulici, nego smo pokušali da podignemo fabriku za 21. vek, da time sačuvamo radna mesta za svoju decu i pokušali da se, ono što si me sad ti pitao, da se organizujemo tako da i drugim radnicima koji su u nekim sličnim situacijama ili još gorim situacijama damo nadu ili želju da se zajedno udružimo oko zajedničkog posla, a to je povraćaj na svoje radno mesto. Vlast moramo što češće menjati, jer su to istraživanja u svetu pokazala da ćemo dobiti bolji standard i veću demokratiju. A sada nikad nije bilo više izgovoreno reči demokratije i nikad manje demokratije, a svi smo, Boga mi, i gladni i žedni, a još malo bit ćemo i goli i bosi. Eto, toliko, znači samo da svi apelujemo i da se povezujemo sa preduzećima i sa gradovima.